Dobrodošli u novo 200. izdanje emisije Iz kulture. U ovom izdanju Kulture u 21 pričat ćemo o kulturi na jedan drugačiji način. Brojna su shvatanja i određivanja kulture. Postoji čak 450 definicija kulture, a sve to ukazuje na izuzetnu težinu kulturne činjenice, na višeznačajno iskazivanje njene suštine i punoću fenomena kulture. Osnovna činjenica i značenje reči kulture potiče od latinske reči cultus, što znači obrađivanje, odnosno gajenje, negovanje. To vodi do zaključka da je kultura sve ono što je čovek stvorio svojim radom, a u svrhu održavanja i poboljšanja napretka ljudske vrste. Šta kultura znači za nas koji smo tu oko nje, akteri ove emisije? To će biti i početak današnje emisije. Izvolite. Šta znači kultura? Da. Ima pre, ne znam, recimo 7-8 godina Ministarstvo kulture, možda ima i više, je pravilo sa rediteljem Srđanom Dragojevićem serijal džinglova, ako tako mogu da kažem, koji su se zvali Kultura se piše srcem, a po uzoru na, sad mnogi znaju, onu knjižicu Olovka piše srcem, gde na određene pojmove deca daju odgovore. E sada, koncept je sličan, samo što su prošli bukvalno od Subotice do Preševa, bukvalno svaki okrug, svaki deo, svaki gradić, svako selo, gde su pitali decu nekoliko stvari vezani za kulturu. Najčešće je to bilo šta je kultura, koliko košta kultura, i tako dalje, i tako dalje. Sada možete misliti kakve su deca davali odgovore, i onda su posle intervju pitali samog reditelja Srđana Dragojevića kako to njemu izgleda, i pošto su oko 1000 dece prošli ispred kamere s tim odgovorima, i on kaže, pre svega su ga impresionirala deca iz manjih sredina, da kaže da su beogradska i novosadska deca krajnje stereotipna i da gotovo ništa nije mogu da iskoristi od njih. A na pitanje šta je kultura, najbolji odgovor po njemu dao je jedan mali Albanac iz Preševa, koji je rekao, kultura je kad daš reč i kad održiš reč. I prosto to govori o njemu, u njegovoj sredini, šta je kultura. Svi znamo za taj nacion šta se veže, bar kada je u pitanju data reč. Tako da, danas kultura je sve što smo stvorili, po meni. Ali u nekom užem smislu je po meni kultura života, ponašanja. Baš kao što je taj mali rekao, prosto kako se odnosiš prema onome što je oko tebe, što je tvoja sredina. Ne mislim na elementarnu kulturu, da se javiš na ulici, da ne baciš papirić. Mislim i na to, nego prosto mislim i na tu jednu višu sferu, eto, šta god, kako god da se to nazivalo. Ili neko poštovanje onih koji se bave kulturom ili rade nešto, jer kultura, kad pomislimo i kažemo mi koji pratimo ove kulturne događaje, uvek pomislimo na nešto lepo, u čemu ćemo uživati. Da, pomislimo na pozorište, slušamo muziku, gledamo neke slike. Neko ko je lepo obučen i uveče odlazi u galeriju ili u pozorište, a nije samo to. Nije samo to, eto. I uvek se dotičemo tog kulturnog sadržaja, ono što je neki umetnik uradio, a nekad posmatramo i kako ljudi u stvari prilaze tim sadržajima i kako se ponašaju. I upravo ta kultura ponašanja na tim kulturnim događajima možda bi trebalo nekada bude tema naše emisije, jer nekad se ne ponašaju svi onako kako bi trebalo. Misliš, da ne govorim da čiste nekada telefonima. Da, ne nekad, nego gotovo uvek, pošto sam jako često na koncertima, na pozorišnim predstavama, čak i kada je mala scena u pitanju, mora nekome da zazvoni telefon. Ja imam, eto, ajde, ako pričam sad o tim detaljima, ja nikada nisam voleo kada na predstavu, gde treba da je tišina, pogotovo ako je ozbiljnija predstava, neka mama ili neki tata kome je dosadno kuće čuva dete, uvede dete u salu koje, kao i svako dete, plače i šuška kesicom i cuclom i prosto nije mu zameriti i zameram mamama i tatama, bit će vremena, vodit ćete ga u dečje pozorište.
Sa djela. Pa kultura po meni treba da podrazumeva nešto i lepo i dobro. I ono što spomenula je stvaralaštvo. Tako da kultura, recimo, nemojmo u prirodi i tako nešto, mora da podrazumeva neko nadahnuće i vrlo u tom smislu bliska umetnosti, a ovako široko postavljena kao kultura, ne znam, ponašanje i tako dalje, može da bude i to, i svakako spada u kulturu. Bio je onaj slogan kad ste vi pomenuli, ono lepše s kulturom, a odnosilo se u stvari baš na to, na kulturu ponašanja, na, ne znam, ponašanje na ulici, u društvu i tako to. Ali ono što mi radimo ovdje u emisiji, što mislim da promovišemo kao kulturu, jeste stvaralaštvo koje je dobro i koje je lepo, a za koje je potreban izvestan trud, talenat, upornost, rad i sve što to podrazumeva. Pa prosto mi se čini da to, barem u našem slučaju, u mom slučaju, nastavimo da afirmišemo i da podstaknemo u ovoj našoj sredini, budući da se naša emisija pre svega odnosi na stvaralaštvo i na ono što se dešava kod nas u sredini. A ovo što ste pomenuli, sad malo da bude opozit, kultura ponašanja u teatru i tako dalje, slažem se da na početku svi treba budemo strpljivi, iako je muzičko delo u pitanju i tako dalje, i da slušamo i tako dalje. Ali podrazumeva i našu reakciju ukoliko to ne ispunjava naše očekivanje ili ukoliko je ispod nekog nivoa koji je bio najavljen. Ako je teatar u pitanju i tako dalje, zašto ne izraziti neko mišljenje slobodno i samouvereno? Jeste nekad ustali na pola predstave izašli? Jesam. Na primjer. I bilo je. Da. I dešava se to i u većim sredinama. Ali mi smo ovdje, mi jesmo dobra sredina za razne predstave, koncerte i tako dalje, ali smo prilično disciplinovani u tom smislu da trpimo dosta dugo. Da. Pa jesmo kulturni, ali treba taj feedback. Govori se o pozdravskoj publici, da je publika koja ima obrazovana, ima naviku da dolazi u pozorište, ali recimo dođe dobra predstava iz Beograda, iz Novog Sada, jedva bude 20 ili 30 ljudi u sali, dođe neka tezga predstava gdje je više psovki i ne znam šta je u tome smešno, sala se napuni. Evo, na par takvih predstava, ja kad sam došla da pratim, ljudi su stajali napolju, više nije bilo ulaznica. Da, ali ja bi možda mogla da se nadovežem na ovu tvoju konstataciju da su upravo ljudi, gledaoci, reagovali na takve predstave, možda eto, ne aplauzom, nego šta je to, šta smo mi to gledali. Tako da imamo, možemo reći, i publiku koja ima već istančan ukus šta voli da gleda i da ne možemo da joj podbacimo neku predstavu, tezga onako. Jesam shvatila, Jaroslavu, da su upravo ljudi podržali te neke. Bile su upravo posjećene. Ja onako razočarana predstavom, glumcima, jel, koja su kao sad ajde zvučno imena, mada danas su... Jesi akentirala ljude? Na da, upravo to hoću da kažem. Sad ja onako stala sa mikrofonom kao kako vam se dopalo predstava, svi oduševljeni, divno, divno. Ja sam nekako pomislila, dobro, da ja nisam publika ili ne znam, nešto nije u redu. Pa, to je, mislim, kako kažem, ja... umetnost za široke narodne mase kiči, tu oko toga već nema dileme. Meni je to čak nekada i simpatično. Kada, prosto, ne mislim da sad svi treba da smo visoko intelektualni i da gledamo Šekspirov. To je daleko uopšte od intelektualnog, ne visoko. Jer uglavnom, ja par onih predstava koje sam gledala, to je bila zaista psovka do psovke i ljudi se smiju. Dobro, to u srpskom pozorištu se publika jako smeje na psovke. To retko gde ima. To bukvalno retko gde ima u stranim kulturama. Da, ako je ta psovka fina, onako upakovana i može da bude smiješna. Dobro, psovka kod Rambo Amadeusa. Da se vratimo, Branka je fino pomenula umetnost. Dakle, umetnost je ljudska delatnost ili proizvod ljudske delatnosti koja ima za cilj stimulisanje ljudskih čula kao i ljudskog uma i duha. Dakle, možemo da kažemo da potreba za umetnošću se obično naziva ljudskom kreativnošću. Možemo li staviti znak jednakosti između kulture i umetnosti? Po meni je umetnost deo kulture, ali u užem smislu. Sada, to je već usmereno, to je stvaralaštvo i to je ono za čim neko ima potrebu da stvara, sa druge strane imate nekoga ko želi da vidi nečije stvaralaštvo. Tako da tu negde to mi je malo uži termin od toga i meni je, recimo,
posebno zanimljivo zato što u manjim sredinama, kao što smo mi, stvaralaštvo je mahom amaterski. Pritom ne mislim ništa pežorativno, naprotiv. Tako da je, kada je ova emisija u pitanju, svima vama koji stvarate, daleko teže da produkujete jednom nedeljno, ovakvu emisiju, kada živimo u sredini koja ima par desetina hiljada stanovnika i sad za razliku recimo od komšijskih sredina u smislu velikih gradova gde imate umetničke fakultete, da svake nedelje intervjuišete samo po jednog profesionalnog umetnika, pa ne biste potrošili narednih nekoliko godina, a mi ovde smo konceptom odlučili da pravimo emisiju o lokalnom stvaralaštvu, a evo već 200 puta takva emisija se produkuje, što samo govori da i male sredine itekako mogu da naprave, da stvaraju neku umetnost koja može da se zabeleži koga nekog zanima. Naravno, kultura onako u širen smislu, umetnost, kao što je rekao i naš direktor, nekako užer, uvek kažemo likovna umetnost, muzička umetnost, i upravo to je ono nekako još lepše, kada kažeš umetnost ili umetnik, znači da je neko onako fin, istančanog ukusa i proizvodi nešto što možda nije za šire narodne mase, da se neko ne uvredi, ali opet, onda se jednostavno nekako prepliču i kultura i umetnost i ta kultura življenja i poimanje svega oko nas, jer jednostavno mi smo društvo i u stvari uživimo u vremenu kada nam je zaista široka i velika ponuda svega i svačega, od slika do muzike. Da, samo što recimo za umetnost potreban je i neki talenat i to naravno ne posjeduju svi, tako da možda je tu ta razlika, da ne mogu svi da budu umetnici. Bez obzira da li se time bavili profesionalni, amaterski, znači bez finansijskih nadoknada, znači, jedina razlika po meni je u tome da umetnost znači je u stvari i neki talent. To misliš da u kulturi, pa da, u kulturi i umetnosti mogu da uživaju svi i to mu spada pod kulturu, a talent nemaju svi, naravno. I to što je Ana rekla kao jedna od definicija umetnosti, podstiče, znači, šta u stvari izražavanje talenta s druge strane, ukoliko ga ima, a koliko je to sad uvek fino. I tako, to je sad pitanje vremena, u istoriji umetnosti imaš mnogo alternativnih pokreta koji su nekada bili vrlo teško stvarljive. Nekako je kultura više mainstream, ono što svi prihvataju i što svi uvažavaju, svi cene. A umetnost nekad se pokaže u vremenu da je umetnik priznat posle svoje smrti vrlo često i tako dalje. Nije stekao publiku niti razumevanje u svojoj sredini, u svoje vreme. Pa kažu da svaka valjana avangarda će jednog dana postati prava umetnost, a dok je i prava klasična umetnost u svojoj biti jako dobra avangarda. Pa jeste. Mislim, danas recimo klasična muzika može da se tretira više kao avangarda nego nešto što je široko prihvaćeno, na primjer. Danas klasična muzika, da, polako, ali sigurno postaje zaista progresivna, da. Isključivo elitistička i progresivna stvar, zato što pozorište i klasična muzika pod jedan ne mogu da se piratizuju. Doživljaj pozorište i klasična muzika isključivo uživo. Tačno. Gledati prenos koncerta klasične muzike, evo ja ću sebi to da dam. To nema ništa. O muzici da. I o pozorištu ćemo još pričati malo kasnije, sada možemo da pogledamo prilog koji smo pripremili i koji je vezan za suncokrete. Ima ih svuda oko nas, a i Vincent van Gogh je stekao popularnost slikanjem 12 suncokreta. Suncokrete su slikali učenici osnovnih i srednjih škola u našoj opštini, ali i afirmisani umetnici, likovni umetnici u našoj sredini, a sve to u okviru Stelinih dana, koje su bile proteklog vikenda. Kako bi sačuvali sećanje na doktorku Stelu Gundeli, čiji je život tragično ugašen, članovi folklornog ansambla Dukat iz Stare Pazove već treću godinu zaredom organizuju Steline dane. Ovog puta je memorijal obogaćen izložbom likovnih radova na temu Suncokret Stelin cvet. U pitanju je cvet koji je ova devojka najviše volela. Otvarajući izložbu u holu pozorišta, Svetlana Rudić, umetnički rukovodilac Dukata, je rekla: "Stelu ne voli niko više od nas, njene uže i šire porodice."
Stela Gundel je biće koje se retko rađa, kako se retko rađa. U svakom pogledu je bila i dalje uzor mladima i primer kako jedno mlado biće može da bude lepo, kulturno, pametno, darovito, talentovano, vredno, uspešno. I mi dobrim delom i zato radimo ove programe sa željom da mnogo mladih koji sada rastu i stasavaju u nečemu liče na našu Stelu. Prikazani su likovni radovi učenika osnovnih i srednjih škola i afirmisanih umetnika sa teritorije Staropazovačke opštine koji su se odazvali na konkurs. Prvo suncokreti koji su uvenuli već, znači život koji je umire. Jedan običan život koji se prepolovio kroz, znači jedan da je ostao, jedan je završio. Ovo su neki simboli vezano za uzdizanje svesti, a ovo je pogled sa mjeseca na Zemlju, planetu Zemlju. Znači to je prvi nivo svesti koje možemo podići da bismo nešto razumeli da smo delić ili prašina, da tako kažemo, kao ljudi u kosmosu. Ovde su simboli vezano za stelu, stelat, spiralna školjka kao simbol kretanja uz ili niz i školjka koja nosi dragoceni biser. To možemo da simbolično kažemo i za čoveka, jelde, koji u sebi nosi jednu dobru dušu. Ovde je prikazan simbol od folklora, a isto tako kao duša koja se penje. Penje se ka jednom čistom biću u obliku jajeta, kosmičkog jajeta, kasnije se pretvara u genetski kod i u spiralnu galaksiju. Tamo ima još jedna spiralna galaksija, simbol Anka, simbol života i univerzuma. Ovo je knjiga postanja ili prikaz, slikarski prikaz knjige postanja sa zmijama kao simbol vode, suncem kao izvor života, zvezda, opet stela, i jednim drvetom života koji u sebi sadrži i muške i ženske plodove, da tako kažem. Ovo su neka stopala koja odlaze u neki svet, drugi. Ovo je veliko srce, simbol koji je direktno upućen steli kao duši, u kome su srce, sunce i cvet. Pa meni je iskreno bilo drago što sam učestvovala u ovoj akciji i inspiracija mi je bio cvet kao suncokret i to mi je baš jedan od jako lepih cvetova i baš sam ponosna što sam crtala za ovu manifestaciju i sliku. Kao cvet volim suncokret i najviše volim da crtam u slobodno vreme kad crtam upravo biljke, cveće, suncokrete, eto u ovom slučaju. Možda sam i zato bila toliko postaknuta da nacrtam ovaj cvet. Suncokret je cvet koji se okreće ka suncu i svojim laticama upija njegovu toplinu, a svako od prisutnih ga je te večeri doživeo na svoj način i uživao u radovima. I za članove Dukata suncokret ima posebno značenje, a oni su svojim programom pokazali da se dobar prijatelj pamti i sećanje na stelu utkali u muzičko-poetski program. Dok se književnost izražava pomoću reči, muzika pomoću zvuka, ples pokretom, likovna umetnost se izražava oblicima, linijom, bojom, volumenom. Likovni oblici imaju svoj smisao koji se može pročitati poznavanjem likovnog jezika, a likovni jezik se može poznavati delom racionalno ili umno, a delom i likovnom intuicijom. Mi smo propratili dosta izložbi, dosta smo slika, skulptura videli. Eto, ja ću sada početi od Zdenke, možda i od Jaroslave, ona je više bolje izložbi pratila. Da, gotovo svaku izložbu koja je u galeriji, čak i u holu pozorišta. I mogu da kažem da, naravno, nije lepo što je lepo nego što se kome svidi, kako ona stara narodna govori, ali zaista bude lepih radova i od naših likovnih umetnika amatera, dok dođu recimo i akademski slikari i budu znači slike koje se meni lično ne dopadaju, ali vidim i po reakciji drugih. Znači,
likovna umetnost nekako danas čini mi se da postaje nešto što i pisanje, što i književnost, da danas svako piše knjigu i danas i svako slika. Evo sad sam bila prošle nedelje u Kisaču, tamo je bio dečiji folklorni festival, u sklopu koga je bila i izložba Treća bijenalna amaterskih slikara iz Kisača i zaista ima radova, recimo bili su čak lepši na onoj u preškolskoj ustanovi neki radovi od onih tamo. Dakle, i ta likovna umetnost danas nekako mislim da stvarno osim par nekih zvučnih imena, danas evo već mnogi nisu među živima u Srbiji, mislim da likovna umetnost nekako gubi kao i književnost. A možda kada je inflacija, mislim, inflacija uvek po definiciji kada daje nečega veliku količinu, njegova vrednost otpada. Ja malo ću ovo glupo da zvuči, ali mislim da imam puno slikara, pa shodno tome i da, teško je preobrati. Slika. Ja, moj prijatelj koji je završio likovnu akademiju, ima jedan... ljudi koji su završili likovnu akademiju su onako, ima jedan malo prezriv odnos prema slikarima, amaterima, ako sad tako mogu i ružno to da konstatujem. Prilike, kad odlazi na neku izložbu, on prvo proveri da li je akademski slikar, ako nije, on to onda zove, što opet nije lepo, ali on to kaže, to su rehabilitacioni slikari. Ne znam, sad nekada su slikanje, crtanje se pretpostavlja kao procesu, pletenje, da, pletenje, dekupaž, da. Tako naziva, a opet, naravno da nije u pravu. Znam dosta ljudi koji su slikari amateri, a koji imaju jako, jako, jako lepa dela. Sad opet, ja se uvek vraćam na lokalni teren. Lako je u Novom Sadu praviti emisiju iz kulture i tretirati likovnu scenu, kada imate i likovnu akademiju i ne možemo sad da pobrojimo koliko galerija, aj ti napravi to ovde, gde najviši domet likovne umetnosti su udruženja kojima svaka čast i jedna do dve do tri, jedna galerija plus dve, plus još jedna u Novoj Pazovi, plus još jedna povremena, jedna likovna kolonija, velika i par manjih. Prosto, opet, mi smo negde vidim tu zaista našu prednost, da smo i od svega ipak uspeli da istretiramo i likovnu umetnost, gde sam ja, evo, lično, najslabiji. Ja sam negde onaj, ja sam jedan od onih koji, ono, kad crtam u školi, pa čičagliša je nekako išao, ali sad, ono, nešto u perspektivi nacrtati, da, to mi je, ja to mi je bio problem. Da, ja zaista da slikam ne znam, ali govorim, dakle, o tim izložbama iz kulture, kada su u pitanju, imamo, znači, neko ko ih radi fenomenalne, a uopšte nije akademski obrazovan, a imamo koji dođu pa jednostavno nije to. Ili je možda još ovde prisutan taj paladnički duh. Možda ima i toga. Da. Možda ima i toga. I to što je isto jako važno da se izložbe jako slabo osjećaju. Govoriš o Staroj Pazovi, za razliku od Nove Pazove, gde postoji umetničko udruženje, znači dve godine, otako u septembru će biti i zaista svako otvaranje izložbe je jako dobro posećeno. Dolaze ljudi ne samo iz Nove, već i iz Stare Pazove. Oni takođe imaju dosta akademskih, imaju i slikare amatere, duborezce, naravno, i mislim da jako lepo zaista funkcionišu i imaju nekako poseban duh, razlikuju se od umetničkog udruženja u Staroj Pazovi, opet razlikuju recimo i od likovne kolonije u Vojki. Mislim da se beži od realizma i da se malo prezirivo gleda na realizam, a da se laički onako gleda, ajde probaj ti to da naslikaš, pa ako ne možeš, onda to izaziva neko strahopoštovanje i tako dalje, pa smo mi skloni možda više da vrednemo to što je realizam. Ali kao i svakoj umetnosti u slikarstvu, ako izazove neki osjećaj i neki efekat i bilo kakvu reakciju, mislim da je to. Da li je to upitanost kad je, ne znam, konceptualizam u pitanju ili nešto drugo što je moderno slikarstvo, začudnost neka ili tako nešto, ili zaista onako zastanete zato što je to baš lepo, izazove neku emociju. To je to. To je ono valjana umetnost. Čak i onome kome nije bliska, likovna umetnost nije nešto pretjerano bliska meni, ali izazove emociju. I ja bih samo nadovezao na to da prosto mislim da slikari koji su prvo ovladali
klasičnim stilom slikanja, pa su onda postali da, abstraktni, da se, da se bave abstraktnim slikarstvom. I kad, kad primetim tu liniju, to mi nekako prije i to je dobro. Ja ponekad umem da se iznerviram kada neko odmah želi da bude abstraktni slikar i tada imam pomalo osjećaj, ako bih bio dovoljno maliciozan, da se pomalo sprda s mojim intelektom. Da, i da posumnjate u njegovo umeće drugog slikara. Apsolutno, apsolutno. Da. A mi ćemo sad malo krenuti u jednu drugu oblast, a to je folklor. Folklor je naziv za različite aspekte tradicije kulture. Izraz folklor prvi put je upotrebio William Thoms 1846. godine u jednom engleskom časopisu, misleći na narodno znanje. Eto, folklora u našoj sredini imamo na svakom koraku, možemo reći. Radost je to i za one koji se bave time, dakle folklorom, a šta to znači za nas koji gledamo? Imam utisak da sam ja jedan od retkih koji nešto ne simpatiše preterano. To što se kod nas zove folklor. Zašto? Pa mogu, evo, prilike da pod pretpostavkom da se sad brojni moji prijatelji koji igraju u folkloru, sviraju folklor, organizuju, divni ljudi, oprostit će mi sada na ovoj blasfemiji prema folkloru koju ću izgovoriti, ali eto, to je moje mišljenje, pa se izvinjam. Pa prosto imam utisak da je kod nas folklor pogrešno vezuju za narodno stvaralaštvo. Mislim da je tu pojam narodnog stvaralaštva onako iskorišćen i osim tog pojma tu sad nema preterano suštinski ničega više. Blašim se da je ono kako danas vidimo folklor zapravo surogat umesto original. Vi u nošnjama imate uniformisanost, a ne raskoš narodne nošnje. O igri, ajde da se ne mešam, ali prosto kada na nekom mestu gde su, to su neki, ako ja dobro sada pratim, samozvani umetnički rukovodioci, bez da ih ponižavam, prosto ne znam gde to ima neka škola za, ili akademija za te stvari. I ono što je meni onako posebno simptomatično i što mislim da ne treba, da je to što se zove folklor, to kulturno umetnička društva i sad baš sad svi što u glavi imamo kada pričamo o folkloru, plašim se da to pogotovo u manjim sredinama pojede najveći deo novca i onako malog novca namenjenog kulturi. Jedino na što se folklor može pozvati je ta neka masovnost. To je jedino. A zašto je masovno? Pa zašto je to lako? Bez opet da me niko pogrešno ne shvati, ali daleko je teže napraviti pozorišnu predstavu. Ne bih se ipak složila to što se para tiče sigurno, jer sticam okolnosti i pratim sve od opštinskih do pokrajinskih smotri folklora. Mnogi se održavaju u Staroj Pazovi i znam da se jako malo para prvenstveno izdvaja za kulturu, u odnosu recimo na sport. A za folklor isto tako ne puno, jer recimo sva deca ili i odrasli igrači u folkloru kupuju tu nošnju od svojih para, pripremaju, snalaze se, nalaze kako znaju i umeju, tako da ne bih se složila da odlazi puno para na folklor, složila bi se samo da odlazi malo uopšte na kulturu. A sa što se tiče folklora, jeste to negovanje neke narodne tradicije. I sad, u poslednje vreme, pogotovo u Pazovi, u Sremu, celom, sve više se okreću ljudi tom izvornom stvaralaštvu, znači onako kako su čuli od svojih baka i prabaka. A drugo je taj koreografisani folklor. E sad, znači, taj koreografisani već spada u neku vrstu umetnosti i tu se slažem da ipak treba malo ljudi da budu obrazovani, školovani za to. Stoje seminari, naravno, imamo dobrih koreografa. Pogledajmo samo o koreografiji, recimo nacionalni ansambl Kolo. Od njihovih koreografa igraju i naši pazovački ansambli te koreografije. Tako da ja tu stavljam neku razliku između tog koreografisanog i folklora i izvornog stvaralaštva. Izvorno stvaralaštvo je ono od čega se kreće kada se misli na folklor. I naravno da se na neki način tako neguje, u stvari,
ako kažemo, uopšte kultura ili jezik ili muzika tog nekog naroda, pogotovo na ovim prostorima. A kada je u pitanju sama nošnja, nije to sve uvek uniformisano. U pitanju je i ručna izrada, pogotovo kada govorimo o Staroj Pazovi. I onda možemo opet da gledamo malo i onu likovnu umetnost u svemu tome. A kada su u pitanju sami nastupi, ne znam koliko ljudi bilo prisutno, u stvari bila je puna sala kada su bili Steljini dani sad u Staroj Pazovi. Tri ansambla koja su nastupila to večer zaista su bila fenomenalna, jako lepo je bilo i svi su uživali u tim nastupima, jer kada govorimo o tom koreografisanom folkloru, u pitanju je već i neki scenski nastup i malo ima tu onda i te pozorišne note, kako stati, kako zapevati. Pa i tu dolazimo do tog istog problema, da se i folklorom bave i oni koji to ne znaju, kao što slikaju neki koji ne znaju, znači kao i svakoj drugoj vrsti umetnosti. Ali opet da stanemo na odbranu staropazovačkog folklora uopšte, svake godine na pokrajinski festival muzičkog stvaralaštva dece Vojvodine iz naše opštine odlazi po 5-6 grupa, što je zaista veliki uspeh. I svi ti umetnički rukovodioci koji rade sa decom, u stvari prošli su neke seminare, zapisuju se ti koraci i jednostavno imaju neko predznanje o svemu tome. Ja to ne bih ništa dodala. Ja ću dodati samo da pogledamo kako je bilo na koncertu koji je već Zdenka pomenula povodom Stelinih dana. Drugo veče trećih Stelinih dana koji se organizuju na znak sećanja na doktorku Stelu Gundelj, čiji je život prerano ugašen, članovi folklornog ansambla Dukat su pesmom i igrom poručili da žele da ova manifestacija traje koliko i sija i zvezda na nebu. Domaćin ove manifestacije folklorni ansambl Dukat namerava da je u narednim godinama na ovaj način čuva uspomenu na Stelu. A na nama, predstavnicima opštine, je da i u tome podržimo. Ovim proglašavam Stelinih dana otvorene. Prvo mi je veliko zadovoljstvo što sam sa njom igrala, što sam poznavala tako jednu vrednu i ambicioznu devojku koja treba da bude stvarno primjer svim mladim ljudima. Ova manifestacija je i od jedan, eto da kažem ovako, primer kako mladi ljudi danas treba da sebe da usmere, znači da ostvare svoje želje. Ona je jednostavno bila devojka koja je postizala sve, ostvarila sve svoje ciljeve. Bila je doktor nauka i bila je igrač, bila je i drugi, znači stizala na sve svoje obaveze. Tako da, eto, da bude primer ovim mladim ljudima i građanima Stare Pazove, opštine Stare Pazove, da dođe na ovakvu manifestaciju. Nažalost, što nije više sa nama, ali eto da imamo jedno lepo sećanje na nju. I veliko mi zadovoljstvo što sam i ovdje učestvovala u ovoj manifestaciji i nada se da će ovo još da potraje. Kao gosti na koncertu su nastupili Kulturno-umetničko društvo Mladost iz Nove Pazove i ansambl Vila iz Novog Sada. Rado su se odazvali ovom pozivu i vrlo često učestvuju na humanitarnim koncertima, a sa posebnim osjećanjima dolaze na ovakve manifestacije. U pitanju su emocije snažne. Jedan takav tragičan događaj je nas folkloraše okupio da sećanje na gospođicu Stelu koja je tragično izgubila život, sećamo svake godine njene prijatelje, sugrađane, tako da dok god bude bilo ovakve manifestacije i ona će biti među nama. Svaki čovjek koji se bavi ovim sa čim se mi bavimo je vredan pažnje i pomena. To su uglavnom ljudi koji su mnogo zasluženi za uopšte za našu kulturu i tako i Stela, jer ona je jedna otišla tako tragično, ali eto naš je zadatak da se setimo tih naših ljudi. I uvijek se radujem kad sam u prilici da se družim sa drugim društvima i sa drugim sredinama. Stela Gundelj je bila doktor medicine, ali nažalost nikog nije stigla da leči i zato ova manifestacija ima humanitarni karakter. Dobrovoljni prilozi sa koncerta prošle godine su poklonjeni nefrološkoj ambulanti, a ove godine će 43.430 dinara, koliko je prikupljeno, biti preusmereno stomatološkoj službi Doma zdravlja u Staroj Pazovi. Ove godine mladi momci i devojke ovog folklornog ansambla odlučili su se da pomognu također našoj ustanovi, ovoga puta prihod će ići stomatološkoj službi Doma zdravlja.
I nama ostaje jedino da se zahvalimo ne samo igračima, nego i rukovodstvu ovog ansambla, porodici Gundelj i svima onima koji zajedno sa nama, sećajući se Stele Gundelj, okupljaju se ovde u pozorišnoj sali svakoga juna, kako ne bi zaboravili ovu divnu mladu osobu i kako bi produžili ne samo sećanje na nju, nego jedan humani gest koji će se iz godine u godinu sprovoditi u cilju razvoja zdravstva u našoj opštini. Na kraju programa Svetlana Rudić, umetnički rukovodilac folklornog ansambla Dukat, uručila je zahvalnice prijateljima koji su manifestaciju podržali i istakla da je moralna obaveza ovog ansambla da se jednom godišnje na ovaj način prisjeti svog dugogodišnjeg člana, igrača, prijatelja, uspešnog i plemenitog čoveka. Upravo ovako svi pamte doktorku Stelu Gundelj. Prvi zvuci svodili su se na oponašanje zvukova u prirodi. Najstarija pesma pronađena je u Mezopotamiji početkom 4000. godine pre naše ere. U Staroj Grčkoj već dolazi do stvaranja horova i važnosti muzičkog obrazovanja. Muzika je obeležje svakog naroda u istoriji, odnosno nađena je u svim kulturama. Tako ćemo i mi muzici posvetiti pažnju u današnjoj emisiji i mislim da je najbolje da krene Branka upravo može Miloša, kao članica kora. A da, ako ćeš to tako, da. Pa muzika je, ne samo po meni, nego po mnogima, ovako jedna od, da kažemo, najzahtevnijih i možda umetnost broj jedan. Zaista i kad je interpretativna i kada je stvaralačka i kada treba je slušati, meni se čini da uključuje ovako najviše angažuje i možda pobuđuje najviše osjećanja, bilo da je programska, bilo da je on apsolutan, kako se kaže, i bez nekog posebnog programa i namjera da nešto izazove tematski. Znači, može da bude u pratnji, može da bude solo, što je često, i zaslužuje zaista poseban nastup, posebnu priču. Mi smo ovde svuda pominjali, to si primetila kad govoriš i o kulturi umetnosti, muzika se svuda negde provlači i ne može se kao kaži kroz da naše priloge. Da, da neće, može da bude u pratnji, mislim, može da bude kao neki podtekst, može da bude potpora nečemu, može da bude svašta, ali zahteva punu pažnju nekada i nema koje ne razume. I to isto, iz te strane isto, ne znam, prednost muzike je da možeš da je čuješ i osjetiš ako nemaš neko obrazovanje. Ako imaš obrazovanje, onda možeš da slušaš naravno klasiku i džez koji se čini najkomplikovaniji. I to sam baš imala priču sa momcima koji to sviraju iz naše sredine su. I mislim, teško objašnjavaju šta je to i kako se to radi i šta to znači improvizacija, koliko je tu napisano i naučeno, ali sve podrazumeva veliki talenat i mnogo rada. I to je ono što je i u muzici isto važno, koji u svakoj umetnosti. U redu je to talenat i ne znam, moje nadahnuće trenutno, ali ono što i ja i mislim svi cenimo u tim stvarima umetnosti je što zaista zahteva, pored talenta, mnogo rada. I drago mi je što pratim neke kod nas kad govorimo o lokalu, ne znam, pada mi na pamet Bojana Sovilj i zbog klavira i zbog toga što je ona takva i znamo i od njene 10. godine počela da svira tada i sjajno napredo, to je kasno recimo za taj instrument. Ali je stigla sve i sjajni interpretatori sada i doći ćemo do onoga što ja uvek u ovim prilikama i svakoj prilici pomenem, da mi nemamo instrument u Staroj Pazovi, nemamo klavir, što je meni baš onako tužno i teško, i imali bismo bolje i predstave ovde i naravno bolje muzičke nastupe svih kada bismo imali bolje opremljenu pa jedan Steinway klavir koncert. Možemo imati Steinway, možemo imati Petrov, polu koncert. Dobro, da. Isto ali jedan Steinway košta koncertni, kakav recimo ima u Novom Sadu, u sinagogi ili na Kolarcu, košta oko 100.000 dolara. Ne a ne moramo takav, jedan Petrov košta jedan, 10. Jedan, dobro, možemo da sam. Ne, ja bih sad tu nadovezao baš ono što smo pričali o obrazovanju. UNESCO predviđa, UNESCO i standardi, kada je u pitanju muzika, predviđaju po jednu nižu muzičku školu na svakih 17.500 stanovnika, a po jednu srednju na 35.000 stanovnika. Po toj logici, da bi bili po UNESCO-im standardima razvijena muzička sredina, opština Stara Pazova koja ima 70.000 stanovnika, trebalo bi da ima 4 niže i 2 srednje škole.
a recimo decenijama, ali bukvalno decenijama unazad, ne znam čija je to greška nekada bila, gradskih otaca ili koga već, kada su brojne sredine i u Vojvodini i u Srbiji, u bivšoj Jugoslaviji, dobijale svoje muzičke škole, ovde se nijedna nije pojavila. Bile su nekada ispostave neke, dobro nije ni u susednoj, recimo Inđiji. Ali, eto, hvala Bogu, sad u poslednjih 10 godina imaju u Novoj Pazovi, u Staroj Pazovi, u Vojki. Tako da, ja negde gledam, još smo mi dobra muzička sredina, s obzirom na hendikep koje su naša deca, ako tako mogu da se izrazim, imala, to je da nemaju muzičku školu da se prošetaju biciklom do nje. To svakako treba ponuditi, a sada imamo muzički obrazovanih koji su se obrazovali u Zemunu, u Beogradu i tako dalje, ko zna kako, i onda bi to trebalo iskoristiti. Oni sami se organizuju, ste pomenuli Vojka i Nova Pazova i tako dalje, ali treba da bude podržano, čini mi se, u svakom mestu našem, bilo bi dovoljno polaznika muzičke škole. Mi sad imamo isto ispostave iz Rume i tako dalje, vode decu na polaganje, ali bilo bi dobro da ih... Vidjet ćemo u stvari u narodnom prilogu, tako si koncipirala, da postoji velika zainteresovanost dece u našoj sredini za muzičko obrazovanje, što potvrđuje i naredni prilog, ali opet govorimo o izdvojenom odeljenju rumske škole. Oni rade u jako skučenom prostoru škole Pinki, oni recimo imaju veliki problem tog nedostatka adekvatnog prostora, takođe i instrumenta. Ali opet dobro je i za svaku pohvalu to što postoje deca koja jesu zainteresovana i roditelji koji ulažu u njih, odvoze ih, dovoze ih, naravno sve to košta. Da li je možda s jedne strane nekako ono in za roditelje da kažu moje dete ide u muzičku školu ili je to zaista njihova lična potreba i želja da njihovo dete odrasta na taj način uz muziku, da bude, ne mora biti propi muzičar naravno, ali prosto muzika... Biće dobar slušalac. Biće dobar slušalac, biće bogatije za jedno iskustvo. Ali bilo kako bilo, šta god da je znači, u pitanju kada je odlazak dece u muzičke škole u pitanju, za svaku je pohvalu. Verovatno imamo dobre mlade profesore u osnovnim školama koji nekako umeju da probude i interesovanje dece za muzičko obrazovanje. Jer ja se recimo sećam kada je moj sin došao kući i rekao u 4. razredu osnovne škole ja se upisao u muzičku školu. A ti me nisi htjela upisati 3 godine, recimo. Znači da je i učiteljice ili neko ko je predavao muziku probudio taj... Probudio interesovanje. Da. Svakako po meni muzika je nešto bez čega, evo ja ne bih mogla da živim recimo muzika, ali ne mogu ni svaku muziku da slušam. Recimo klasična muzika, bez obzira da li znam koja je kompozicija ili ne, može uvek da je slušaš, ili tako? Znači, svi smo mi ono, nešto osnovno učili, ali naravno da ne znamo sve ako se ne bavimo time. Dok danas, na primjer, ima muzika koju ja zaista ne mogu da slušam. I opet dolazimo do toga. Sve o čemu smo pričali, sve ima ono što je nepodnošljivo i ono što je lepo. Tako da, ovo da deca zaista žele da sviraju i klavir i violinu. Violina, inače, je jedan od težih instrumenta da se nauči, da. Flauta ili nešto drugo, zaista je lepo i sad, bez obzira kako oni zvuče na tim koncertima, ti koncerti ipak budu i posećeni, jer dođu mame, tate, da gledaju. Bude ti lakše jer vidiš 50-ak dece koji će onda i svoje drugare, a možda u budućnosti i svoju decu, naučiti nekim boljim vrednostima. Da, jer danas zaista sistem vrednosti kao da je opao. A što kada neće svi biti oni muzičari, umetnici, ali bit će slušalci ili recimo, evo ja ću sad da citiram pre 2-3 nedelje kada smo imali ovde festival Dečeg pozorišta, 3 puta Đ, jedan reditelj iz Puhova iz Slovačke republike, Peter Hudak, rekao je da uvek recimo sa decom obrađuje u pozorištu takve teme iz života, ne bajke, ne priče, nego zaista nešto što će im koristiti, jer, kako je rekao, neće svi od njih biti glumci, ali svi od njih će biti ljudi. Svaki će biti čovjek.
Mi ćemo sada pogledati i prilog koji govori o tim malim umetnicima, dakle učenicima muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume, koja ima svoje odelenje u Staroj Pazovi. Oni su imali svoj godišnji koncert u četvrtak 18. juna i zaista je bilo lepo ovde u holu pozorišne sale, a nadam se da će se dopasti i našim gledalcima. Nakon 3 godine kako postoji u Staroj Pazovi izdvojeno odeljenje muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume, njeni su polaznici prvi put nastupili javno u holu pozorišta. U programu su se predstavili samo neki od 30 učenika ove škole od 1. do 6. razreda, a svirali su razne kompozicije od klasike do džeza. Ova je školska godina bila uspešna kao i prethodne, mnogi su postigli zapažene rezultate i na republičkim takmičenjima. Sviram klavir od 3. razreda i osvojio sam 1., 2. i 3. nagradu na takmičenjima i jako volim da sviram klavir i sretno sam što ga sviram. Svirao sam Divljeg jahača, Menuet, Gajde i Miki Mausa i vežbao sam sat i po vremena sad, kako kad. Nekako mi je u pamćenju ostalo, najviše je ostalo republičko takmičenje u Beogradu i osvojila sam tada 3. nagradu. Reci nam šta si svirala? Svirala sam Ciganski kapris. 3 godine sviram. Reci mi kako je protekla ova školska godina. Znamo da si ti prethodnih godina osvajala brojne nagrade na takmičenjima. Da li je bilo toga i sada? Da, bilo je. Bila sam Požarevcu, tamo sam dobila 2. nagradu, bila sam na Republičkom u Beogradu, tamo sam dobila 3., bila sam u Subotici, tamo sam dobila 1., bila sam u Valjevu, dobila sam isto 1. nagradu. Sanja Prgonjić je nastavnica klavira, Marija Ivanović nastavnica flaute, Slavoljub Aleksić predaje harmoniku, a Ana Zorić violinu. Program je pretežno ono što smo mi vežbali preko cele školske godine. Naravno, gledamo i da prilagodimo da to bude ovako malo interesantnije publici, da bude nešto malo zabavnije, ajde tako kažemo, da ne bude nešto sa neke tide i skale, naravno. To nećemo svirati na koncertima. Znači, neke sonate, komadi, neke lepršove kompozicije. U Staropazovačkoj opštini postoji velika zainteresovanost za muziku, ima dosta talentovane dece, ali veliki je problem i nadalje nedostatak adekvatnog prostora. Dece imamo dosta, upravo u ovom izdvojenom odeljenju. Biće ih ove godine, ja verujem, oko 60, a s obzirom na uslove u kojima radimo, to će biti veoma otežan rad. Mnogim malim muzičarima ovo je bio prvi nastup pred publikom i kako su nam otkrili, dopada im se, jer muzika oplemenjuje svakog. Isto tako su uživali i njihovi roditelji i prijatelji. Od stare Grčke pa sve do danas čovjek i dalje uživa u pozorištu koje zabavlja, obrazuje, inspiriše publiku širom sveta, pa i u našoj sredini. Eto upravo pravi čovjek koji može da nam kaže nešto više o pozorištu kao umetnosti. Pa ja sam jedno vreme jeo pozorišni hleb, što bi se kolokvijalno reklo, tako da je vrlo bliska tema. Ja, moj profesor baš na pozorišnoj akademiji je rekao da je o pozorištu najlepše razgovarati. I ja se i dalje, ja se zaista držim toga. Pa, kako da kažem, pozorište je, negde kada smo se raspravljali na akademiji, mi sa pozorišnog i ovi sa filmskog smera, šta je bolje, mi smo uvek imali jedan argument, a to je pozorište je starije. I ono što je se tad već počelo se dešava, vi film možete umnožiti ukoliko hoćete primeraka, ali pozorište se doživi samo jednom. Vi možete neku predstavu gledati 10 puta, ali svaki put je to autentični doživljaj. Zato što se ne igra ona uvek isto. E sada, ako bi opet spustili loptu ovde u lokal, ja sam negde dosta zadovoljan pozorišnim životom, bar što se tiče pozorišnog stvaralaštva kod nas. Ona se opet, naravno, svodi na amatersko stvaralaštvo, s tim što je u određenim periodima, trenucima kod određenih ljudi, taj amaterizam do te mere bio dobar
da može da se meri sa profesionalnim predstavama, a pogotovo što recimo, ne znam koliko ste primetili, u poslednje vreme i u Novoj Pazovi, u Novim Banovcima, u Staroj Pazovi, jel te odavno, pa sad u Staroj Pazovi i u kulturno-umetničko društvo Branko Radičević, tako da pozorište ima na sve strane, plus pozorišni festival. To jeste smotra i to je onako malo socrealistički naziv, ali ima sve odlike festivala, jako je dobro organizovan i sad samo je na selektorima da dovedu ovde dobro predstav i sala malte ne bude uvek puno, što mene čini zadovoljnim. Ono što bih voleo još da je u našoj sredini, a da to možemo da pratimo iz petka, u petak je možda malo više profesionalnog pozorišnog stvaralaštva. Prosto mislim da baš na ovoj sceni na kojoj sedimo nedostaju gostujuće predstave ateljeja 212. Jugoslovenskog, dramskog, srpskog, narodnog pozorišta. Iako, pošto sam jedno vreme jeo pozorišni hleb, znam koliko je skupo gostovati bilo gde. Male sredine to često ne mogu da plate. Ulaznica bi bila sigurno 700, 800 do 1000 dinara, što naš čovjek teško može da izdvoji, ali eto, na neki način pronaći modus da ovde gostuju pozorišni profesionalci. Ja recimo, i s ovim ću završiti, posebno me raduje što poslednjih nekoliko godina imamo ovo gimnazijsko pozorište, koje je onako, to Branka može posle mene više da kaže. Da, dobar šlagor za Branka. Ne, evo, samo da kažem ovo, recimo, ja sam išao u gimnaziju druge polovine 90. godina. I tada u toj gimnaziji nije bilo bukvalno ničega. Mislim, nije bio ni hor, ni orkestra, ni kakva pozorišna. Mi smo tada imali samo neki retardirani slogan, koji se nadam da više ne postoji, a i zbog toga čak i pomalo zavidim ovoj deci da eto, imaju dramsku sekciju koja je uspešna i koja neminovno rađa pozorišne profesionalce. Ja sam morao da idem kod Ćire Tatalovića, sva sreća, pa je pokojni Ćira imao u svojoj kući pozorište i naučio nas je pozorište. I tada nam je govorio isto što i ovaj profesor onoj deci, ne, ko zna, neko će od vas biti pozorišni profesionalac, neko neće, ali ćete svi biti jako dobra publika. Gimnazijalci su iz godine u godinu, da se ne ogrešemo ni jednu generaciju u poslednjih 4-5, čini mi se unazad, iz godine u godine su dobri i priznanje dobijaju i na široj sceni. Na pokrajini su recimo prvi, drugi, sad nisu sve gimnazije tu uključene i tako dalje, nije tako neka velika konkurencija, ali među recimo 15-16 naše budu prvi, drugi i dobro se upisuju na akademiju i pokušavaju, evo i sad i ova generacija pređašnja i da ih ne pominjemo, ali stvarno među našim gimnazijalcima ima na akademiji, čini mi se od poslednje tri generacije, 3-4 devojke su na akademiji. Što je bofa. Sigurno da. Ja se sećam da decenijama nije bilo i onda smo ja i moje dve koleginice, nešto starije, u toj godinu, odnosno dve godine upisali pozorišnu akademiju i onda ih dugo nije bilo dok nisu stasali ovi gimnazijalci koji su se u srednjoj školi bavili pozorištem. Da, upisala se formalno Goga i tako dalje, to jesu generacije mnogo starije od ovih, ali stvarno niste imali prilike, nismo mi imali prilike da pratimo gimnazijske predstave, a ovo su deca talentovana i rado ih gledamo. Mislim, ja ih rado gledam i onda mi se baš dopada što postižu za nekim novim, recimo, koreodrama, ovo je poslednje što smo gledali, Težina lanca, ja sam iznenađena, mislila sam dobro, zahtevno je, pogotovo što se odnosi na nešto što je popularno, što je, ne znam, tako kako je, uspeli su da to prikažu na drugi način. Znači, talentovana deca je stvarno, kad pomenete to, dođe nam žao što nema naše gimnazije ili srednje škole uopšte, što nemaju neke druge sekcije, ne samo dramsku sekciju, pomenuti hor, mislim, stvarno bi mogli da imaju. Mislim da ima potencijala, sigurno samo ih treba okupiti. Što se pozorišta tiče, mislim da je publika, šta reći ovde, to svi kažu da je publika ovde odlična i da nam stvarno fali gostujućih predstava, ali da, ali je skupe. Da, zaista su skupe profesionalne predstave, dobre profesionalne predstave, jesu skupe i jedino festival Monodrame, ako se sećate vi, da li ste ga pratili, Zemuna se preslikavao ovde. Prosto je Zemuna festival Monodrame je gostovao u Staroj Pazovi nekih godina pre, možda čak i 20-ta godina. Ali to je bila druga scena, prosto zemunska. Što je produkcijski jeftinija forma, pa bi... Mnogo, da. Eto ideje. Tako da bi to moglo biti zanimljivo kod nas. I bilo je publike, naravno.
ali nekako od malih nogu se stvara ta pozorišna publika kod nas, evo Dečja subota u podne, jel, često dođem tu i bude u posljednje vrijeme, moram da pohvalim, dobrih predstava za decu, jer bilo je i loših, sećamo se i na kulturnom letu ranije, bude dobrih predstava i tu su uglavnom u publici deca koja su u vrtiću, koja ne idu ni u školu, ja mislim, ali su zaista divna publika, toliko znaju, prepoznaju, reaguju i verovatno da će nastaviti da dolaze u pozorište, jel, i kad porastu, jer od malena su tu. Sve, u stvari, ovo nas uči nečemu što je dobro i lepo. U stvari, pozorište je nekako najkompleksnije kada govorimo o umetnosti. Imamo tu i muziku i likovnu umetnost, naravno. I folklor. Imamo tu sreću da živimo u sredini gdje je zaista dugogodišnja pozorišna tradicija i za svaku pohvalu i ove sredine, znači Nova Pazova, Novi Banovci, gdje se zahuktava pozorišni život, ne samo odraslih, u Novoj Pazovi se rade i dečije predstave, jako simpatično, jako lepo i naravno sve ovo dok pratimo mi možemo samo da podržimo sve te ljude. Možda ne bi trebalo da budemo i mislim da u našim prilozima nismo kritični, ali svakako treba da podržimo te ljude u onome što rade, jer bilo da se neko bavi pozorištem, muzikom, folklorom, mislim da on provodi tu kvalitetno svoje vreme i mora biti dobar čovjek ili bar delimično. I da, možda pozorište, šta je za mene pozorište? Kada dođem u predstavu, ako gledam, pa gledam, pa gledam i ništa mi se ne dešava, onda verovatno nije dobra predstava. A ako se smejem ili ako plačem, onda je to to. Sjetit ću se velike drame na pozorišnoj smotri u Staroj Pazovi. Na kraju sam rekla glumcu hvala vam za sve suze koje ste mi izmamili to veče. I on je bio onako iznenađen, kaže, zar se i na tome zahvaljuju? Rekao, ja se zaista vama zahvaljujem na suzama koje ste mi prosto izmamili, iznudili te večeri. Da bi došli do toga da možemo pogledati svaku predstavu i da ocenimo da li je dobra ili nije, moramo naravno gledati puno predstava i upravo je dobro što Centar za kulturu u Staroj Pazovi organizuje dečije subote kada dolaze pozorišta na ovu scenu. Moderno vreme donelo nam je i modernu tehnologiju koja u mnogome odstupa od tradicionalnih vrednosti. Naime, ranije je odlazak u pozorište bio običaj, a porodica se zbližavala tako što su svi zajedno išli da gledaju dobre pozorišne predstave. Kako bi se vratio taj pomalo izgubljeni duh pozorišta među naše mališane, Centar za kulturu Stara Pazova već treću godinu organizuje Dečju subotu u podne. Prošle subote Dečje pozorište Talija iz Beograda izvelo je predstavu Mačak Toša. Ja sam onaj čiča što prvo izbaci mačka, onda se kao i svi kajemo što smo ga bacili, izbacili iz kuće. Tražim ga, lutam i na kraju normalno nađem ga sa njegovim novim prijateljima Mišom i Srećkom i psom Žućem. Pozorište je veoma značajno u odrastanju naših najmlađih, jer pozorište nije samo zabava, već donosi i bitne poruke. Prvo smo pokazali da jedan dobar odnos prema životinjama, pogotovo u domaćim životinjama koje nažalost ne mogu same da se brinu o sebi. A druga osnovna poruka je da su taj miš, mačak i pas, znači kao prirodni neki neprijatelji, ipak uspeli da pronađu zajednički jezik, da postanu drugari, da pomažu jedan drugom u nevolji i mislim da su deca tu poruku vrlo dobro primila i shvatila. Zato vodite decu u pozorište i omogućite im odrastanje uz predstave poput Crvenkape, Snežane i Sedam patuljaka, Male sirene. Malo pre pričali smo o pozorištu i znamo da svaki predmet koji se nalazi na sceni mora da ima svoje opravdanje to što je na sceni. Ako je to puška, to je onaj primjer, ta puška mora na kraju da opali, ako je to, ne znam, nešto drugo, mora sa tim predmetom nešto da se uradi. A kod nas na stolu, eto, divna torta na kojoj piše 200. emisija Kulture u 21. Eto, mi smo zaista srećni što smo sa vama, što možemo da pratimo sva ta kulturna dešavanja već, eto, 200 puta. Puno je samo reći, ali
dosta vremena i da se napravi 200 emisija. I naravno da se stigne na sve kulturne događaje koje ih zaista ima u našoj sredini dosta, da se ponekad izađe iz Stare Pazove, da se ode do Beograda, do Novog Sada, ali mi smo tu i želimo i nadalje da radimo. Nadamo se da se vidimo i sljedećeg petka, da ćete pratiti našu emisiju sa novim sadržajima i trudit ćemo se naravno da pratimo sve ono što se dešava lepo oko nas. Ljubiteljima kulture poručit ćemo i u ovoj 200. emisiji da ne menjaju kanal petkom uveče u 9, da budu sa nama, a da ih je dosta, to znamo sigurno, vidimo samo po tim pregledima naših emisija, dakle Kulture u 21 na YouTube kanalu na našem sajtu. Meni ostaje da kažem delimično ponovimo ono što su koleginice rekle, da nas gledate i dalje, da ćemo se mi truditi da vas upoznajemo sa novim umetnicima iz naše sredine, pošto talenta mnogo ima, mladih i talentovanih ljudi ima mnogo i nastavit ćemo da ih otkrivamo i dalje i nadamo se da smo zanimljivi i gledljivi u ovom terminu koji Jarka pomenula u 21 petkom, ali znam sigurno da su reprize isto gledane, ona nedeljom u 17 pogotovo. Meni ostaje samo da podsjetim na sve nas koji stvaramo i sve nas koji gledamo ovu emisiju, koliko zapravo ljudi učestvuje u njenom kreiranju, što sa one, što sa jedne, što sa druge strane kamere, da vam čestitam svima i da kažem da nije lako napraviti 200 emisija iz kulture ovako kolažnog tipa, naravno da vam se zahvalim na tome. Hvala na čestitkama, a ja ću se ipak vratiti na onu tortu koja je sve vreme sa nama. Dok vi gledate našu odjavnu špicu, mi idemo da probamo ovu divnu tortu.